I ćao svima, dobrodošli do današnjeg ovu igricu koja jest da je Taster Planet. Mislim da je većina zna, ako ne zna, ok. Ostavit ću link u deskripciji za ovu igru, u freevu. Jeste, naćete i vi ovdje igru i igrite, preporučujem. Sada, ajde da, ja sam već sve prešao, to mi je trebalo oko jedno pola sata, sve ove epizode da pređem, možda i više, pojma ne. Dobro, ajmo. Prvo će da pređemo onoliko koliko možemo, ako ne možemo, ok. Sad ću odbrojavati za koliko ja prelazim. Ove žabe je da mi smetaju, nego, ajde. Koliko već igram? 19 sekundi. Već mogu mačevi da sakupam, to nije problem. Sada što trebamo raditi, moj brat se dere, da, znači, sad jedemo, možemo i ove da stignemo, da pojedemo i žabu. I sve, znači sve živo. Sad smo crveni, dobro, tek sad. Žaba dođe, žabo. Ajde, da oborim neko. Tak smo, brate, 1 minutu rođe. Ne možemo više. Vidite, brate, 1 minut i 3 sekundi. Samo da sam našao što ranije prešli. Idemo drugu epizodu. Lagano smo prešli ovu prvu za minut i 3 sekundi. Idemo i treći. Opet mi se desilo. Ovu treću, znači, ovo mislim da će biti teško. Teškano. Mislim da pređemo za 1 minut i 40 sekundi, mislim da ćemo za to treći. Brate, kako u sekundi 25 je već igram? Ovo je sve mali svet. Njami. Čekajte čas, treba pauza. 50 sekundi, znači da se ne varam. Evo ga, za 50 da, dobro. Nekako sam našao način, pa, nego, nešto malo me zvala brat. Ne znam pojma nija zašto, da mu upavim sve. Ajde, koliko je već igram? 1 minut i 12 sekundi. 1 minut i 40 sekundi, mislim da ću je preći. Ajde. Vidite koliki smo bili. Ne mogu već da prođem. Bio sam sićušan, mogu sam li sada ne. Opa. Njami, nemam pojma šta je rekao. Naboli smo rekord. Idemo treću epizodu. Ta smo 3 minuta, 3 epizode. Ajde bre. Ajde, evo ga. Ovo je 2 minuta, tačno 2 minuta da se pređe. Ne, da, 2 minuta, ne, 1 minut i 10 sekundi. Najviše da oborite rekord. Daj Bože, evo mogu, ok, super je, zato što mogu sada jedan. Sad sve živo mogu da jedem, 1 minut i 10 sekundi da je pređem. Da vidimo da li će da obori rekord veliko. Idemo. 50%. Daj Bože, brate, da pređem, pa radi mi nešto drugo da jedem. Njau. Evo, nismo oborili rekord, jer prošlo 1 minut i 10 sekundi.
Evo, ono neće da ništa, brate, to pobjeda. Opa! Dobro, idemo na ovaj. Koliko bakterija je porastlo. Vidite, ovdje na ekranu. Evo. Ajde, ovdje je minus 2 minute i 10 sekundi, samo 2 minute i 10 sekundi. Auć! Ha! Auć! Dosta sad. Čekaj još jedan. Reče auć. Eto, ja pa ete. Ajde, već snijem 48 sekundi, ajde obori, rekord obori. To staka, brate. Obori, rekord obori. Ajde. Evo, čuti. Sad, ovo će da vam pomogne mnogo, ovi kameni. Pojma nemam vuno šta li je. Kameni ovi. Kameni što jedemo mi. Ajde, šta još mogu da jedem? Ajde, pokaži mi. Larvu sam pojel, znam, piše mi da sam larvu pojel. Nemam, brate, barao sam rekao dijeli ovaj ne. Ovime sad ne mogu, garantujem da ne mogu. Pređem ove level. Njomi. Evo ga. 2 minuta i 10 sekundi, 2 minute, nema ništa. Toliko, brate, istekao rekord. Ajde, mogu. Hvala. 16 cm sam porastao. Možete vidjeti gore na ekranu, moj ćošak leve strane. Upa, njami. I to je to, ljudi, što se tiče ove igrice. Trebate da porastete 18,6 cm. Evo, sad ću vam kazati gdje to piše. Evo gdje piše za koliko možete, koliko igrate, a 2 minuta i 30 sekundu i ovdje gdje piše to. Evo. I evo i ovdje da se praši. 2 minuta i 31, 2 minuta i 30. I ako vam se svidio video, lajkujte, subscribe, komentarite, čao.